Dobro večer, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Alisa koje se emituje svake srede od 21 sat samo na Studiju B. Razne teme su prošle kroz ovu emisiju, mnogobrojni gosti od kojih smo čuli dosta zanimljivih priča, od mnogih i naučili mnoge stvari i svakako odlučili da jednu od naših emisija, a to je upravo ova današnja, posvetimo konzumerizmu ili, ako tako više volite, kupoholičarima. Kažu da je konzumerizam izraz koji opisuje ljude koji osjećaj sreće doživljavaju samo usled posjedovanja određenih materijalnih dobara ili u situaciji kada nešto kupuju. Ajmo da pogledamo ko su naši gosti pa da malo razradimo ovu temu. Nevena Čelovska je specijalista, neuropsihijatar, doktor medicinskih nauka i profesor na Fakultetu za medije i komunikacije. Ona je i nosilac nacionalnog i evropskog sertifikata za psihoterapiju i generalni sekretar Saveza društava psihoterapeuta Srbije. Takođe je i generalni sekretar Evropske asocijacije za porodičnu terapiju, treninge psihoterapije pri Evropskoj asocijaciji za psihoterapiju. Autor je mnogobrojnih edukativnih programa i sistemske psihoterapije, posebno prilagođenih različitim radnim kontekstima. Konsultant je stručnih timova u SOS selima u Kraljevu, Sarajevu, a takođe i konsultant i supervizor Instituta za porodicu i brak Alternativa u Skoplju i Makedoniji. Osnivač je i predsednik asocijacije sistemskih terapeuta i voditelj edukativnog programa. Nevena Čelovska, naša prva gošća večeras. Dobroveče, Nevena, zadovoljstvo je razgovarati sa vama i ugostiti vas. Izvolite. Hvala vam na pozivu. Pre svega da pojasnimo za one koji su se možda sada uključili u program pa nisu pogledali profil koji smo mi imali prilike da vidimo, a koji je opisivao ko ste vi, čime se bavite i tome slično, mada sam sigurna da mali broj ljudi to ne zna, ali svakako da kažemo da ste vi neko ko se bavi psihologijom i ko proučava... Psihoterapijom. Ali psihologija je nešto što ja u privatno vreme zovem proučavanjem ljudske duše i sasvim sigurno vi spadate u one koji jako dobro poznaju, ako tako možemo da kažemo. Dosta hrabar, hrabra definicija onoga čime pokušavam da se bavim, ali psihoterapija je zaista disciplina koja pokušava da negde kroz razgovor dominantno pomogne ljudima da žive kvalitetnije, da izađu na kraj sa lošim osjećanjima, da donesu odluke koje će biti za dobrobit njih i njima bliskih, najkraće rečeno to, i naravno nekada i kliničke sindrome i simptome da pomogne u tome, nekad udruženo sa lekovima, nekada kao samostalna disciplina. Jasno. Naša večerašnja tema zove se konzumerizam i vi ste sasvim sigurno imali prilike da srećete ljude koji možda imaju problem sa onim što se zove ljudi koji su kupoholičari, sa ljudima koji svakako doživljavaju sreću samo u situaciji kada nešto kupuju. Jeste li sretali takve osobe? Su dolazili li do vas da traže pomoć? Da. I uglavnom moram da kažem da su to kupoholičarstvo. Mi u praksi izjednačavamo, odnosno razumemo kao zavisnost, bolest zavisnosti. Gde u stvari postoji strašna žudnja i neizdrživ impuls da se kupe stvari koje su često nepotrebne i za koje često dovoljno nema novaca. Ali se doživljava veliko zadovoljstvo i rasterećenje u samom procesu kupovanja. A nakon toga često sledi osjećanje krivice i skrivanje toga što je kupljeno. I to je zapravo jedan začarani krug iz koga ljudi izlaze. I bilo je začarani krug, a nekako razumemo da su to uglavnom ljudi koji imaju nisko samopoštovanje, nisko samopouzdanje i negde se često nalaze izolovani od socijalne sredine ili se nalaze u nekoj individualnoj psihosocijalnoj krizi gde ovo je onda lažni izlaz. Hajde onda da pojasnimo možda nešto što iz ovoga što smo rekli do sada nije moglo da se izvuče kao zaključak, a čini mi se da je neophodno. Svi mi kada nešto kupimo,
osjećamo zadovoljstvo, osjećamo sreću jer smo sebi priuštili nešto što smo neku potrebu smo zadovoljili. Da. E sad, da li je to normalan osjećaj? To je svakako normalno osjećaj, zato što je to potreba i realizujemo svoju potrebu, imamo zadovoljstvo. Ali ovde govorimo o nečemu što ima drugačiji kvalitet. Ovde govorimo o zaista negde nepotrebnom, iracionalnom izboru stvari koje nas neće zadovoljiti, koje u stvari samo, kao što smo rekli, samo ovaj proces kupovanja negde daje doživljaj posjedovanja i ulepšane slike o samom sebi, ali je zaista privremenog karaktera i ima ozbiljne psihosocijalne posljedice i lično i vrlo često dovede porodice u problem, partnere dovede u ozbiljnu partnersku krizu ako jedan od njih tako ekstresivno troši novac. I vi ste rekli da se to definiše kao svaka druga zavisnost. Jeste, i čak ima svoje korelate neurotransmiterske, to je poremećaj u stvari metabolizma serotonina. Definitivno ima i tu komponentu, biološku komponentu. Znači dokazano, tako dokazano je. Dokazano i leči se i kontroliše kao što se leči i druge zavisnosti. I sada kada mi razmišljamo o načinu života koji vodimo, nekako se stiče utisak da upravo taj način našeg života nas tera da sve više kupujemo, sve više se okrećemo na tu stranu. Kada uđemo u neki hipermarket ili u neki tržni centar, sve nas vuče ka tome da kupimo možda i nešto zbog čega nismo došli tu. Apsolutno. Apsolutno smo u vremenu gde postoji taj imperativ kupi, kupi i da ima jako puno poruka da ako kupiš, bit ćeš zadovoljan i bit ćeš srećan. Nije jednostavno odupreti se tome, to je apsolutno, da kažem, jedan preplavljivanje time. I istovremeno, znate, negde su uzori koji postoje u medijima i oko nas, oni koji imaju moć i koji vrlo često nesvesno ili svesno reklamiraju određena materijalna dobra i tako se ide za tim. Evo, na primjer, mala princeza Charlotte je imala neku haljinicu sad kad ju je otac vodio da vidi svog novorođenog brata. Ta haljinica košta 47 ili 9 funti i ona je rasprodata. Kome zaista treba ta haljinica, znate? To je onako negde, vidimo, i diktat koji postoji i koji često ljude stavlja u situaciju doživljaj da u imperativ, znate. Ali gde je tu naša želja? Ako, evo, dali ste lijep primjer, ako neko želi da ima haljinu kao neka celebrity ličnost, u ovom slučaju, dakle, pričamo o engleskoj, pričamo o prinčevskoj porodici i tako dalje. Ako neko želi da posjeduje nešto što ta porodica posjeduje, šta to treba da govori o toj osobi? Da li ona želi da postane deo elite? Da li želi da promeni svoj život ili svoj način sagledavanja sebe i slike o sebi na taj način? Apsolutno. Potreba da se podigne samopoštovanje, da se ima doživljaj, da si se približio nečemu što je ideal sreće, zadovoljstva, ispunjenosti. Tako da imamo u stvari jedan taj društveni fenomen da se negde upoređujemo, takmičimo i verujemo da ćemo to kroz materijalna dobra realizovati. Lepo ste to rekli. I što nam vi sada kažete? Kada mi, do kog trenutka, hajde to da probamo da definišemo, do kog trenutka mi kontrolišemo kupovinu i normalno kupujemo, da to tako nazovemo, a kada kupovina kontroliše nas? To je zaista odlično pitanje i verovatno granica je porozna. Ali u trenutku ako kupujete neku stvar, ponavljate kupovinu nečega, a zaista vam ne treba, onda ste stvarno u problemu. Mi u suštini nemamo veliki izbor. Znate, danas je čovjek ograničen onim što mu se nudi, što mu se diktira da kupi. Tako da velike pitanje koliko su naši izbori slobodni i koliko su racionalni. Ali ako kupujemo nešto što nam ne treba, novcem koji nemamo, zadužujemo se. To je kupovina na kartice, jeste, kredit. Jeste, na kartice, na kredit i tako dalje. I ugrožavamo u stvari negde svoju dobrobit i nećemo. Posle toga ćemo se prilično stideti toga, onda mi govorimo o nečemu što je stvarno individualna disfunkcija. Upravo tako, ali se čini da najlakše kupujemo, evo, to možemo iz sopstvenog iskustva da potvrdimo, kada imate te kartice, pa dozvoljene minuse i tome slično, najlakše kupujete. Jeste, imate privid da imate više nego što imate i ne razmišljate, u stvari odlažete razmišljanje o tome kako ćete to nadoknaditi. Taj impuls da se dobije i da se ostvari zadovoljstvo
I da su u tom procesu kada birate, kada su vam prodavci vam nude, ubeđuju vas. To je fantastičan doživljaj jedne grandioznosti i moći, koji je ljudski opravdan i razumljiv. Još malo ćemo razgovarati o toj potrebi ljudskoj i svakako uključiti i neke druge goste da vidimo sledeći profil i da vidimo ko nam dolazi. Slavko Nikolić je naš proslavljeni tenor, operski prvak i koncertni pevač. Solista je muzičke produkcije RTS-a, a rođen je u Kragujevcu. Magistrirao je na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu. Svojim glasom osvajao je publiku u preko 100 gradova Srbije, Crne Gore, Evrope, ali i drugim zemljama širom sveta, gde su neki njegovi koncerti na zahtev publike opet ponovljeni. Takođe dobitnik i dosta nagrada, a kao umetnik koji je najzaslužniji u Srbiji za negovanje i promovisanje srpske umetničke solo pesme, dobitnik je nagrade časopisa Muzika klasika za 2011. Godinu kao snivač i umetnički direktor festivala Srpska solo pesma Mladenovac 2011-2016. Godine. Slavko Nikolić, naš sledeći gost. Dobroveče, Slavko. Dobroveče. Hvala vam što ste ovde. Hvala i vama što ste me pozvali. E, da li poznajete Nevenu? Ne, sad smo se upoznali ispred studija. Onda je ovo prilika da još jednom pozdravite. Dobro večer. I možete zauzeti vašu poziciju. To je sasvim prirodna pozicija. Eto, shvatili ste gde treba i kako treba. Doneli ste svoje CD-eve, vrlo pametno. Pretpostavljam da imate za obe gošće. Naravno, ja sam za obe gošće jedna za... Sjajno. E, kad nam se pridruži i treća, svakako ćemo dati... To je i za mene, slobodno, ostavite tu uzeću. Ovo je za vas. A ovo je za mene. Ovo je za vas. Najlepše hvala. Dakle, Slavko Nikolić, tenor, neko koga ćemo rado slušati sada i Nevena i ja i treća gošća. Neću da kažem još uvek ko je to, neka bude iznenađenje. I u kolima i kod kuće, jel tako? Kažite mi, Slavko, nemamo sad puno nešto vremena da se bavimo poslovima koje inače mi svakodnevno radimo, obzirom da je tematska emisija i da pričamo o konzumerizmu. Izuzetno me zanima kako vi razmišljate na tu temu. Da li mislite da negde kupovina sve nas može da oslobodi nekih loših emocija? Evo, psiholozi kažu da to nesvesno radimo iz potrebe da eliminišemo neke loše emocije. Mislim da može, ali samo trenutno. Kupovina je dobra ako sebe nagradite za nešto što ste lepo uradili u životu, imali ste uspešan koncert, pa onda sutra da se častite nekim cipela modelom ili košuljom, lepom kravatom i tako dalje. Ali ona ne može trajno da vas zadovolji. Jedino što može da vas zadovolji neki unutrašnji mir, kreativnost, sreća sa svojom porodicom, decom i tako dalje. Jeste li vi, hajde ovako da imamo jedno potpuno direktno pitanje, to mislim mnogo više može da govori o nama samima. Da li ste ikada kupili nešto što vam ne treba u nekoj prodavnici, tržnom centru i tome slično, i to recimo novcem koji nemate? Kada to kažem, mislim na kartice, mislim na tako neke situacije koje koristimo. Kako da ne, uzeli smo 1000 puta, uzeli smo neke sitnice, nekad i krupnice, što kažu. Uglavnom je tu kartica tako koja nas navlači na lošu stvar. Ali mislim, znate, negde ćete da zaradite, negde onaj ko negde potroši neki novac, zaradit će ga negde drugo, i tako dalje. Jednostavno trošimo nekada neplanirano. Šta nam vi kažete, Nevena? Da li je teško onima koji su zaista kupoholičari, pretpostavljam da Slavko nije, da spada u kategoriju onih koji relativno normalno kupuju? Ja jedino svako jutro jogurt, hleba i novine. Dobro, to su potrebe, to nisu... U ovoj zemlji vi ne možete da budete neki veliki... Ali tu se niste pokajali. Kupiholič. Tu se ne osjećate loše što ste to kupili. Ne, ne osjećam se loše, Šta da vam kažem? Dobro, to su potrebe. Mi kada pričamo o kupoholičarima, shvatili smo. Negde definicija cele priče jeste da se oni nakon te kupovine osjećaju loše jer su shvatili da su potrošili novac na nešto što im je nepotrebno, je li tako? Tako, potrošili su novac koji nemaju, kupili su nešto što im ne treba.
Možda sa idejom da to fasciniraju ili pokažu ljudima koji nisu čak ni važni. Aha, i to je ja, što mi se sviđa kako razmišljate. Da, to ćemo opet posebno razraditi. Ali šta sam ja htjela da vas pitam? Da li je kupoholičar osoba koja teško sebi priznaje da to jeste? Jer kod zavisnosti je to prisutno, je li tako? Statistika kaže da negde u proseku se prvi put ovaj fenomen javlja negde oko 17-18 godine života. Nekada plus minus do 6 godina. Ali da ljudi postaju svesni da je to problem tek 10 godina, pošto su u tom problemu. Tek posle deset godina pokušavaju da to nekako možda stave pod kontrolu na nekakav strukturisani i stručni način. I da možda potraže pomoć. I da potraže pomoć. 10 godina traje otprilike taj period, što je dosta. Proces sagledavanja, dobro. Sad ćemo da uvedemo još jednu i posljednju gošću za večeras, da vidimo kako ona razmišlja na ovu temu. Nada Blam je naša proslavljena glumica. Rođena je u staroj dorćolskoj jevrejskoj porodici, a diplomirala je na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu. Iako potiče iz čuvene muzičke porodice, roditelji su se nadali da će se baviti muzikom, ali se Nada ipak opredelila za glumu. Pored mnogobrojnih uloga, poznata je i po sinhronizovanju crtanih filmova, a već sa 8 godina dobila je svoju prvu ulogu, a do sada se ostvarila u mnogobrojnim ulogama. Međutim, publika je najviše zavoljela kao Smiljanu u seriji Selo Gorija, Baba se češlja. Pored glume, Nada se je bavila i ugostiteljstvom, pa jedno vrijeme bila i vlasnica kafića. A kako kaže, oprobala se i u pisanju. Najponosnije na ulogu mame i na svoju ćerku Saru, sa kojom zajedno radi u Narodnom pozorištu, samo što je Sara kostimograf. I naša posljednja sagovornica i gošća za večeras, Nada Blam. Dobro večer. Dobro vi meni došli, hvala što ste ovdje. Bolje vas našli, dobro večer. I slavno. Dobro večer. Izvolite. Hvala. Kako ja volim vaš glas, pretpostavljam kao i mnogi naši gledalci, pogotovo oni koji su kao deca imali prilike da slušaju neke crtače u kojima su se pojavljivali ljudi koji su zaista dobro znali to da rade. Između ostalog, vi ste bili glas u mnogobrojnim crtačima i ja po tome nekako kada vas čujem, mene to vraća. Nadam se da se ne ljutite zbog toga, ja sam to morala da kažem. Naprotiv, mada to nije više taj isti glas. Dobro. Malo je mlađi sad još. Da, mnogo mlađi, da. Ali svakako je nešto što vraća neke uspomene koje su sasvim sigurno bile lepe. Hajde da se fokusiramo na našu večerašnju temu i da vidimo kako Nada da nam se pridruži svojim razmišljenjima. Konzumerizam je tema i šta nam vi kažete, Nado? Jeste li vi ikada kupili nešto što smatrate da vam je nepotrebno u današnje vreme? Naravno, mnogo puta, ali trudim se da to kasnije se otarasim tih stvari na najpametniji mogući način. Te koje sam kupovala, a nisu mi bile potrebne. Sada se naravno to već promenilo, jer mislim da čovek s godinama shvati da mu sve manje i manje treba. Tako da sam baš u fazi ratosiljanja viška. I to, pretpostavljam, odlazi u neke humanitarne svrhe i slično. Bože, sačuvaj, gledam da prodam šta god mogu. To je jedno. Dobro. Da poklonim. Dobro. I to što sam ja kupovala, to ne može da ide u humanitarne svrhe, zato što sam ja bila manijak za kupovinu antikviteta. To je opasna bolest. Srećom, nikada nisam mnogo para, pa sam to vrlo malo onako kupovala, ali i to malo je previše s obzirom da je, na primjer, u jednom trenutku sam imala ne znam koliko lampi, ogledala, tih raznih sosijera, onda bajadera, znate šta je bajadera? Ono za bombone, činije sa staklima, bez stakli, tako. Tako da sam, recimo, dala pare za noćnu posudu iz 18. veka i tako. Srećom, kažem, nisam imala mnogo para, pa sam kupovala
ono što sam mogla, sada to prodajem. Ali, Nada, zar to nije kolekcionarstvo? To jeste. Nije kupoholičarstvo? To je ko, pa, vi ste nekako, ne znam, nisam stručna. Birali ste nekako stvari. Ali svakako mi nije potrebno. Da, vi ste kupljali i niste se to krili. Nisam, ne. To bih ja napravila razliku. Da. A, pa da, da, to je jedino što sam volela, čak i ta ljubav tako velika da sam htela da otvorim tezgu na sajmu antikviteta u Beogradu, ovde na Slavi, zato što se tamo stvari razmenjuju. Da se poradujem, na primjer, da prodam ili da zamenim ogledalo za vazu ili tako, pa da to budu novi predmeti koji će mene radovati, taj njihov izgled, to ću ja malo jedno vreme gledati, a onda ću to ponovo razmeniti za nešto drugo. Da, da, to jeste kolekcionarstvo, da. Ali i to umetnina, znate. Jeste, ali da. Mnogo je skupo zaista čovjek izgubi tokom života volju, život vuče svojim tempom, poslovi se gomilaju, nema se baš mnogo vremena za te neke, da kažemo, uzdise u kolekcionarstvu, to je potpuno. I naravno to može čovjeka u potpunosti da uzme, što nisam dozvolila. Jasno, pa dobro, evo, vi ste samim tim što ste rešili da podvučete crtu i da napravite neku granicu, dakle, postavili stvari na svoje mesto. Ali, hajde da malo pomognemo ljudima koji možda to nisu uspeli da urade, a koje nazivamo kupoholičarima, evo, objasnili smo i na početku emisije ko su oni, da kažemo da li je možda dobar način. Svi smo svesni da kada idemo u hipermarkete i u tržne centre, ja to sad najčešće pominjem jer to čini mi se neki novi hramovi su postali u koje danas idemo, kao što su to nekad ljudi radili. U paganska vremena su odlazili u hramove, mi sad odlazimo u tržne centre, ali šta suštinski hoću da kažem? Da li je pametno otići, recimo, u kupovinu sa nekim spiskom? Jer onda ne možete, ako ne odstupate od tog spiska, vi nećete kupiti ništa što vam se tamo nešto dodatno nudi. U tim hipermarketima je najopasnije, to sam i sama iskusila, doduše kratko, ja to odmah ukapiram pa se zaustavim, količina. Da. Jednom prilikom sam kupila kilogram bombona. Zato što su bile jeftinije od 100 grama. Dobro. Ili su na akciji. Dobro. Ne, nego veća količina, manje platiš. Manje novac. I onda sam videla kako ja ne mogu te bombone da potrošim godinu dana. Da recimo praškovi ili tako nešto, ti kaže 7 kilograma košta manje nego 3 kilograma. Da kupim 7 kilograma. A onda trošiš besomučno, pošto imaš 7 kilograma. Boli te uvo, trošiš to. Tako da to tu, mislim da je u tim hipermarketima količina opasna. Čovjek mora da uđe u hipermarket, da kupi samo ono što mu je potrebno i onoliko koliko mu je potrebno, a ne da bude grosista. A što je to u ljudskoj prirodi, Nevena, što nas tera da grabimo to što više da prikupljamo? Ta količina je to igra značajnu ulogu. Ta sakupljački, znate, sakupljački negde daje neku sigurnost, lažnu sigurnost, naravno, i rizično je da krenete onda u potrošnju koja je potpuno nesvrsishodna. A s druge strane imamo i ovaj, znate, nasuprot tome javlja se ovaj pokret minimalizma, gde od prilike sad samo smanji što manje i tako dalje. Tako da nekako se oscilira između to dvoje. Naravno da je spisak taj koji nam pomaže da ne bude... Da se negde odredimo i da znamo. Da se odredimo. Možda ne treba biti baš zarobljeni spiskom, ali je sigurno neko usmerenje i neki okvir koji obezbeđuje da ćemo izaći s onim što nam stvarno treba. Ili možda ako nam se još nešto samo dopadne. Ali to možda ograničiti na jedan do dva proizvoda i to da se neke sitnice. Spisak da kupiš ono zbog čega si došao ili možda da se desi da kupiš sve ostalo, samo to ne. Inače ste je poneli spisak za džabe. Gubitnička situacija. Jasno. Dobro, imate li utisak da danas ljudi zapravo traže u nekom besmislu u kojem živimo, jer se stiče utisak da su svi nekako u potrazi za smislom i da taj smisao pokušavaju da nađu i ti ljudi koji se nazivaju kupoholičarima, koji kupuju sve i svašta. Upravo možda tom kupovinom tako nešto pokušavaju. Da, to se osvaja se, znate, na neki način, to je borba protiv samoće, to je borba protiv doživlja, da nemaš uticaj na svoj život, znači
negde doživjeti, imaš slobodu da izabereš ono što želiš. To su sve egzistencijalni strahovi, egzistencijalne teme koje na ovaj način pokušavaju se, kao i sve ostale zavisnosti. Sve ostale zavisnosti pokušavaju da daju smisao životu. Da, i sad ova naša tema sigurno mora da ostane u domenu materijalnog, jer zapravo sve se svodi na to. Šta nam vi kažete, Slavko, da li je posjedovanje materijalnih stvari zaista preduslov za sreću? Nije sigurno. On može život malo da učini ni lepšim, lakšim, posjedovanje materijalnih dobara, da da neku sigurnost, možda da vas izvuče neke situacije. Vidite sada, ljudi voze sve veće i veće auto, sve veći džipovi su, sve veća kola, sve veće, razumijete, jer sa tom veličinom oni dobiju sigurnost neku da su značajniji, da su moćniji, da su... Glavni na putevima. Glavni na putevima. Voze, bahato, tako dalje. Onda imaju zatamljena stakla, naravno, da vi vidite čim je zatamljeno, on je neko nedodirljiv, nevidljiv. On je neko ko vidi, a njega ne vidi. On je neko, da, da, ali Bog sve vidi. Ali nekad nisu dovoljno zatamljena ta stakla, da ne primetite da unutra sedi neko ko je bahat, bezobrazan i tako da. Dakle, nisu ih dovoljno zatamljeni. Mislim da je tu problem. Međutim, šta, sad sam ja otišla sa teme možda u drugom pravcu. Šta hoću da pitam vas, Nado? Marketing je također neizostavna tema, a koja se vezuje i nadvezuje na ovo o čemu pričamo. Koliko smo mi negde možda postali robovi toga što nam se servira u obliku marketinga? Toga morate imati ovo. Ako hoćete da budete lepi, morate imati ovo. Ako hoćete da budete dama, morate nositi ovakve šešire. Ili sad banalne neke primere dajem. Šta nam vi kažete? Ja mislim da to zavisi od čoveka. Ima onih koji baš suprotno se odrede od toga i to je, da kažem, to su iste dve boje u spektru, crno i belo, nisu boje. Dakle, zavisi od čoveka. Ne znam da li me pitate lično ili... Kako god želite da odgovorite, znači ne teram ni na šta, kako god smatrate. Znam da ljudi vole da otprate ono što im je ponuđeno. To znam sigurno. Ja lično ne spadam u tu kategoriju, tako da uopšte malo o tome razmišljam. Ali ste sigurno sretili ljude koji kroz statusne simbole, a to recimo može da bude pomenuti auto, može da bude dobar mobilni telefon, ne znam, poznata marka nekih cipela ili nečeg sličnog, da kroz te statusne simbole ljudi smatraju da ukoliko ih poseduju, više vrede. Sretili ste takve sigurno osobe i imali ste prilike da čujete da takvi ljudi postoje. Što mislite o tome? Pa i vrede. Ako jedna Louis Vuitton tašna košta 2000 evra, onda stvarno vredi taj. Mislim, zašto da ne? Ja ne bežim od tih skupih stvari. Nije to tako pogrdno kao što bi mi hteli u ovoj emisiji da kažemo, recimo, ili vi mene pitate. Ne, naprotiv, neke veoma skupe stvari su veoma i dobre. Možda ne koštaju baš toliko koliko, ali stvarno ja bih voljela kad bi imala toliko para da mogu sve te statusne stvari da kupim. Nije to ništa pogrdno. Ali se osjećate manje vrednom zbog toga što ne možete to da kupite? Ne, ne osjećam se. Osjećam se tačno onako kako šta imam i kako mogu. To je dobra strana i lične sreće mog zanimanja, zadovoljstva u životu, to je druga priča. Ali divno bi se osjećala kada bi mogla da kupim neke veoma skupe stvari koje mi se dopadaju, a nemam para. Nisam zbog toga nesrećna. Ni malo se ne osjećam lošije. Tek imam i automobil, Punto, koji je najjeftiniji automobil. Dakle, posjedujem motorno vozilo, mogu da se prebacim iz tačke A u tačku B. Jako bih volela da imam neki mnogo moćan džip, isto da dođem iz tačke A u tačku B. Brže, udobnije, sigurnije, mirišljavije. Sigurnije možda. Molim? Sigurnije. Pa sigurnije, ali pošto nemam, onda ne patim zbog toga, ako je to pitanje. Dakle, isto se osjećam, ali lepo bi bilo, ne? Lepo bi bilo. Dobro. Neke te statusne stvari, kao što ste rekli, su poruka. Poruka sebi i drugima da imaš toliko finansijskih sredstava i da ti to negde daje doživljaj moći.
doživljaj moći. Mi imamo potrebu da negde pokažemo da imamo doživljaj moći i da se osjećamo moćno kad smo lično nesigurni. Tako da to se lično nesigurnost se nažalost ne može kompenzovati na taj način, na duge staze i na kvalitetan način. Ali isto imam asocijaciju da u stvari studije sreće i zadovoljstva su pokazale da i kada ljudi dođu u posjed ogromnih materijalnih dobara, negde nakon 6 meseci vraćaju se na isti nivo zadovoljstva koje su imali i pre nego što su se obogatili. Tako da je, mislim, ta poruka mislim da je dosta. Dovoljno govori sama za sebe. Ima jedna jahta koju sam videla negde na Crnogorskom primorju. To je, recimo, zanimljivo i duhovito. Rekli su mi da je to jahta nekog bogataša koji je ne znam šta zaradio, ima ovo i da stalno kupuje novo i tako, i da je ovakav i onakav i tu. Ja pogledam, a na jahti je pisalo ime jahte nikad dosta. Što je prokletstvo? Nikad dosta, nikad dovoljno dobro. A to je ovo da se vratiš pozvan, pa opet... Jasno, poruka je vrlo dobra. A šta vi kažete, Slavko, da li ono što posjedujemo oblikuje našu vrednost? Evo, vaše mišljenje nismo čuli. Pa vidite, na zapadu je običaj da ovi ljudi što su stvarno sposobni, drugačiji sistem taj ekonomski, kapitalistički, gde ljudi koji su se obogatili stvarno vrede nešto, znate. Međutim, ovde u našoj zemlji ima ljudi isto koji jako vrede, koji su se obogatili na pošten način i koji imaju ogromna sredstva bogata, ali ima i ovi drugi koji su se obogatili na neki nepošten način. E sad, da li vi ne vidite ove ljude koji su se obogatili na ovaj način da iskazuju svoju moć sa tim stvarima? Ja sam recimo sretao lično gospodina Miškovića na Kopaoniku, letovali smo iznog hotelu, onda neke druge ljude koji imaju, koji su sasvim normalni, prirodni ljudi, obični ljudi kao što smo svi mi, razumite. Međutim, ovi drugi koji su došli neki sumnjiv način do ogromnog kapitala, oni imaju taj moć, pošto su nesigurni, znaju da nešto ih u glavi kopka, nisu došli na jedan način pošten, kriminal i tako dalje. E, oni imaju želju da se stalno dokazuju na nekim i tako dalje tetovažama, nema pojma, džipovima, ludim kolima, vožnjama. Dobro, sad će neko da kaže, neko mora da započne prvobitnu akumulaciju kapitala, tako da uvek postoji ta generacija koja to pokreće, ali dobro, to je već neka druga tema. Šta sam htjela vas, Nevena, da pitam? Mi bismo trebali kao ljudi zapravo da budemo ti koji određuju vrednost nečega, kad to kažem, mislim na stvari, jel tako? Ne treba da to bude obrnuto. Ali postoje ljudi koji smatraju upravo ovo što smo pričali do sada, da je njihova vrednost određena time što posjeduje, je li tako? I to je priča o ovome što ste vi započeli, o tome da se svet promenio na način da je to diktat. Da postaje diktat i da ljudi odustaju od svojih individualnih negde potreba i da se negde prilagođavaju onome što im je nametnuto. Tako da su to tako da zvani nužni, nametnuti izbori koji su u stvari u osnovi konzumerizma. Nužni, nametnuti izbori, tako ste rekli. Nametnuti od strane onih koji žele da nam nešto prodaju. Pre svega negde je bila već od negde, čini mi se, 17. 18. vek, Engleska, Francuska je krenula od toga da govori da će društvena, uspeh jednog društva i prosperitet zavisiti od sebičnih potreba pojedinačnog kupca. Da, to je ovako nekako zanimljiv konstrukt, ne znam da li koliko je tačan, ali zanimljiv način posmatranja. Ali dobro, ovo o čemu sada pričamo, to je svakako nešto što je globalni problem, nešto što na svakoj tački planete, bez obzira na to gde ko živi, svi prolaze kroz iste stvari. Dakle, svi žele ono što predstavlja neke statusne simbole, svi žele, ne znam ni jednog čoveka koji ne kaže ja bih volao da imam više od onoga što imam sada. Možda ne da budem sad neki najbogatiji čovek na svetu, ali svakako želim da imam više od onoga što imam trenutno. Dobro, to možda bude i zdrav motiv, nekakva zdrava ambicija da se radi, da se negde učestvuje, da se planira, da se ima cilj, ali to ne mora uvek da bude, da kažem, disfunkcionalno.
Dobro. Sigurno je da ste primetili takođe da kada odlazimo negde, kakva god dešavanja da su u pitanju, kada se šetate, pa ne znam, nailazite na neke ulične prodavce, da li je to u nekom primorskom gradiću ili nešto slično, svi gledaju da nas privuku tako što će se tu dešavati nešto što je senzacionalno, nešto što je onako, što je vatromet neki i tako dalje, pa ste vi sad privučeni, pa onda idete na to da vam neko nešto proda. Zapravo je privukao vašu pažnju, a onda sledeća situacija jeste da ste vi taj potencijalni kupac. Šta je to u ljudskoj prirodi? Koliko nas zaista lako prepoznaju ti ljudi koji nas tretiraju kao potrošače? Jel vas to negde vređa, Nado? Kada tako posmatrate stvari? Kada kažete, čekajte, neko je mene targetirao kao ciljnu grupu i sad zna otprilike šta su moje vrednosti, kako ja posmatram stvari i zna kako da me priuči da ja to kupim. E sad baš neću. Meta to ne može da prepozna. Onaj koji je targetiran odmah se, kako bi rekli klijenti, upeca se. Tako da ja se nikada ne osjećam loše zbog toga, nego znam da oni rade svoj posao, a moja je da odredim da li ću to kupiti ili ne. Ali svakako da pretpostavljam da mislite na suvenire. Između ostalog može da bude i to, ali svakako to sam navela kao situaciju koja može da bude nešto što svako od nas je doživeo. Ne mora to da bude, vi ste se vezali zbog toga što sam pomenula primorske gradiće za suvenire. Ali htela sam samo da naglasim koliko zloupotrebljavaju oni koji nam nešto prodaju senzacionalne momente, negde neke situacije u kojima se dešavaju, ne znam, veliki prasak i sad vi dolazite da vidite šta se tu dešava. Da, mislite na crni petak. Između ostalog. Dobro, to smo, nisu to neki drugi ljudi, znate, to smo mi. Mislim, ne postoje ti drugi i mi, nego mi smo svi zajedno. Dakle, i ti koji prave te senzacije i oni su takođe kupci. Dakle, niko se tu ne razlikuje da svakako da je to deo marketinga i da svaki prodavac gleda da njegova roba bude što upečatljivija. To možete videti na Bajlonovoj pijaci, način na koji vas privlače prodavci krompira, isto kao i u nekoj ekskluzivnoj radnji. Tako da to je uvek u prodaji tako. E sad, pomenuli smo, aha, hteli ste nešto? Sada kažem da taj faktor uzbuđenja je veoma primamljiv. E, to se koristi. Bravo, to ste dobro primetili. Uzbuđenje koje zapravo se kod nas budi da bi probudilo interesovanje, a onda i kupovinu. I onda nas, naravno, privuče nas. Slično različno. I verovatno nekad budemo i manje kritični i lakše... Da, to uzbuđenje, naravno što je bilo, možda Slavko, možda pamtite, posle sičarnica, ja sam kod prehrambenih proizvoda, vidite, to se vidi po meni, posle sičarnica u Sremskoj ulici, oni su imali izduvne te motore koji su na ulicu izbacivali mirise kolača koji se peku. I nema čoveka koji je prošao vuda da nije ušao da kupi. To je jedna od senzacija. Eto, vidite, delovalo je na čulo. Da, da, to je... I svi smo... Ja sam izbjegavala neko vreme tu da ne prolazi, da ne bi ušla. To je stvarno, naša čula su kao magnet, prosto te privuče. Tako da je to u trgovini jedna potpuno legitimni događaj. Naravno, čitave studije postoje na tu temu kako da se privuče kupac. Malo pre smo... Vešti u Egiptu, ako letujete u Egiptu, Hurgada, tamo Šara Mišajke, onda vidite koje... Ali tu diktira malo i ta ekonomska situacija stanovništva koja je jako niska. Oni žive sa, recimo, stotinak evra mesečno i onda su oni primorani na razne načine da se dosetkama, da vas mame, da kupite mirise, da kupite suvenire, da kupite ovo. Malo su navalentni i suviše. Agresivniji nego što smo mi navikli. Ali šta je ovde sad u čitavoj ovoj priči problem? U tome što čovek nepresušan izvor želja. I što kada zadovoljite jednu želju, uvek se pojavljuje nova i uvek imate potrebe nešto novo da kupite i nešto novo sebi da priuštite. Zdrav čovek ima 100 želja, a bolest je samo jedna prema tome, dok imamo želje, super je. Želje, on je to i
tako loše. Ali šta sam htjela da kažem? Malo pre smo pomenuli to trošenje novca koji nije naš, odnosno koji smo pozajmili, da li na dozvoljeni minus, da li uz pomoć nekih kredita. Pa sad, ako ste spremni da uzmete čak i kredit kako biste ostvarili neke svoje snove, kupovinom bilo čega, šta sad mi tu kažemo? Da li se može sreća kupiti, pa makar i na otplatu do kraja života? Ne može sreća se kupi, samo se kupi neka potreba. Ako nemate, recimo, stan, vi morate kredit da uzmete do kraja života. Ako nemate, ili auto bolji koji isto na jedno 10 godina se otplaćuje, tako dalje. Znači, u stvari, samo vaše je samo ovo što ste nekome dali. Tuđe, u stvari. Sve što ste nekome dali je vaše. Ovo sve drugo je, a ovo je bitka za živo, za opstanak, za tako dalje. I sad smo mi ovdje zaključili da smo mi zapravo žrtve sobstvenih žudnji ili sobstvenih želja, jel tako? Da. Tako nas možda i posmatraju oni koji nam žele nešto da prodaju. Malo pre sam ja negde rekla i nije možda loše ni da ponovim. Nekako mi se čini da ovi novi koncepti tržnih centara i tome slično, sad neko će se možda naljutiti na mene, ali nema veze, ja to doživljam kada posmatram ljude koji odlaze na takva mesta, nekako oni nekom religioznim nekim odnosom odlaze u takve objekte. Kao onda su to sad neki novi hramovi. Pa imate, meni je to čak bilo simpatično, pričala sam s jednom prijateljicom, vi imate roditelji koji odvode svoju decu u određene, neću da reklamiram, restorane, brze hrane, gde oni tu dolaze kao na pričašće. Znači, kao da je tu sad neki specijalan događaj što će oni tu sedeti i jesti. Jeste li to primetili? Ali to je u stvari potreba za ritualom, znate, i onda ovo postaje ritual. Mi govorimo negde o univerzalnim i ubikvitarnim humanim potrebama i načinima kako se to zadovoljava, znate. Nekad su bile višle kod vuka, sladoled i tako dalje. Izlasti, danas su to tržni centri koji nude mogućnost ili brzi restorani, brze hrane koji nude mogućnost da se taj ritual potreba da se ritualizovano negde povežemo oko nečeg što nam pruža zadovoljstvo. Dobro, ovdje ćemo da zastanemo, idemo na reklame pa se vraćamo u studiju. Vratili smo se ponovo posle reklame u studiju, nastavljamo našu priču. Čini mi se da jedno od ključno važnih pitanja za ovu temu jeste koliko su sve ove želje koje smo mi kroz ovu emisiju opisali prirodne. Jesu li to prirodne naše želje ili su nametnute? Kada kažem nametnute, mislim na to da je neko se potrudio da mi to želimo. Da mi pomislimo jednog dana da to moramo da imamo, jer bez toga ćemo biti nesrećni. Vi klimate glavom. To je društveni inženjering, u stvari. Društveni inženjering i nametanje i sužavanje negde slobode izbora. Ali definitivno ljudi jesu ljudi, bit će želje i bit će potreba. Vi ste hteli nešto, Slavko? Meni smeta, recimo, nametnuto. Kažu, danas je noć muzeja ili dan ovoga, dan onoga. Znate, svaki dan mi više nećemo imati dana slobodnih uopšte. Znači, ja ću ići u muzej kad se meni ide, ići ću u pozorište kad se meni ide, čitaću knjigu, recimo, dan knjige skoro bio, dan knjige svaki dan čitate nešto i tako dalje. Znači, to mi smeta i to je neka posljedica globalizma ovog. To sve veze ima sa tim novim poretkom svetskim koji se dešava ovdje od nekih 80-ih godina već i možda nekim ratovima drugačijim koji se vode ekonomski sada, marketinški, nametanjem raznih stvari i tako, mada ima i ovih dosta. O kojima smo pričali, da. Dobro, tu smo negde na kraju i pokušavamo da izvučemo neku pointu iz nas i za one koji gledaju ovu emisiju. Pa ako negde smatramo da je obman to da imamo toliko želja i da zaista one nisu prirodne i da ne treba u tolikom broju da ih bude i da možemo biti srećni i bez ostvarenja tih istih želja, šta zapravo lično možemo da preduzmemo? Hajte vi, Nado, da nam kažete. Mislim da ništa ne treba da preduzimamo. Ako imate u vidu da
Ja to nisam rekla, ali to je fantastična priča o tulipanskoj groznici koja je bila, ne znam, u kom veku, da li 16. Ako znate nešto o tome. Ali to je bilo seme lale za koje su ljudi davali bogatstvo. Uvek će biti novih izazova. Mi danas znamo šta je lala i koliko ona košta. U to vreme ljudi su gubili kuće, zamkove radi par zrna semena, osobito crne lale koja je bila genetska greška u ovoj. Tako da, prosto mi ne treba ništa da uradimo, osim naravno ako je reč o, to će reći doktorka, o zavisnosti, a mi koji živimo ovaj naš jednostavan život, treba samo da pazimo da ne pređemo guber, da ne izađemo iz svog novčanika, da ne bismo imali kasnije probleme. To je jedino o čemu ja radim. Da nekako budemo kritični, da ne uđemo u crveno, da ne postanemo zavisni. Tako je, samo to. A prepusti se vremenu, pa ako je seme lale, šta će? Dobro, što kažete vi, Slavko? Pa isto kažem to, mislim, znate, već smo konstatovali da to obilje nas neće nešto učiniti sretnim i tako dalje, ali nedozvoljeni minus hoće, ako ne budemo mogli da vratimo, pa ćemo imati ove što će da nam dolaze, kupe stvari iz kuće i tako dalje. Znači, umerenost je ono što... Da. Jasno. Dobro, što kažete vi, Nevena, za kraj? Mislim da je važno sačuvati kritičnost i naravno negde sebi dozvoliti povremeno incidente, ali sačuvati zdrav razum i smisao. I oprostiti sebi, iako smo nekada nešto pogrešili, obećati da više ne. Razumeti zašto se to baš desilo u tom trenutku. Jasno. Najlepše hvala, bilo mi je zadovoljstvo da razgovaram sa vama večeras. Verujem da smo bili zanimljivi, bar onoliko koliko i nama u studiju, ako je toliko bilo zanimljivo gledaocima, onda smo uspeli. Hvala još jednom. A vi ostanite uz Studio B. Do gledanja.